On je očajan kuvar. Očajan. Ljudi, on ne zna razliku između, na primjer, ne znam, ulja i sirćeta. Znači, slušaj, on je meni pravio salatu jedno veče i umesto sirćeta je stavio sok od borovnice. Se sjetiš kad si mi pravio tortu za rođendan? Ne. Tortu mi je pravio, nije kao da mi iznenade i sad umesto velike torte ispala neka ogromna, neka puslica, vanilica, šta je ono bilo uopšte? Pa dobro, nije lako praviti tortu. Pa da li ovo je bio instant mix za tortu? Ne znam, nema što da vam se poveže. Šta je smešno, ne razumem. Ajde, živel. Ne znam nikak ga je našao. Vidiš da on radi od sira, kapiraš, ono, njemu to sve isto, piješ, jedeš, nije mi... Ovaj se pokvario.